Dober dan, dober dan, draga ekipa moja. Srećna vam subota. Danas ćemo pričati o jednoj jako interesantnoj temi. Zove se odnos sa telom ili nežnost sa telom. Za one koji me prvi put vide, ja sam Jelena Milanović, facilitator Access Consciousnessa, BARS, facelifting, energetskih tehnika isceljivanja, samo isceljivanja sobstvenog tela, bića, sobstvenog života, NLP trener i coach i osoba koja stalno traži nešto novo, drugačije i više od sebe, od života i od univerzuma. Autor sam programa koji se zove Svesna pitanja, programa koji je dosta ljudi prošlo u proteklih manje od godinu dana, preko 200 ljudi ga je prošlo. To nisu pitanja iz Access Consciousnessa koja stalno stavljamo po mrežama i ljudi zovu svesna pitanja. To je nešto drugo, to je jedan koncept, jedan način života. Ukoliko budete želeli, svakako pričat ćemo više o tome. Autor sam knjige Izaberi sebe, koja je autobiografska i koja je otvorila mnogim ženama prozore i vrata da prime u svoj život jednu novu nadu. Moja iskustva tokom proteklih 20 godina u ličnom radu i spoznajama dovela su me do toga da sam veoma povezana sa svojom prirodom, sa svojim jastvom, sa svojim višim ja, da downloadujem informacije s potpunom lakoćom. Kad me neko pita kako, ja ne znam, jednostavno sam otvorene svesnosti i primam informacije. Onog trenutka kada postavim pitanje, dobijem informaciju i u 100% bude istinita, ispravna, vezano za druge ljude, za mene, za posao, za šta god. I to jeste jedna od takođe tehnika u svesnim pitanjima koje učimo. Neću danas pričati o svesnim pitanjima, ali nekako se nameće samo jer čujem ljude kako pričaju na puno različitih mesta. E, ja postavljam svesna pitanja, e, ja postavljam. Postoji način, postoji metod. Onaj ko nije prošao edukaciju, ne postavlja svesna pitanja. Tako da, način, proces i pristup svemu tome je malo drugačiji od onoga što ljudi misle na mrežama, što pričamo i što postavljamo i što pišu mnogi, ali o tom potom, kada ako bude ponovo seminar, ja ću vam najaviti. Ok, danas ćemo pričati o nežnosti sa telom i dobar dan svima, dobar dan, evo je Ivana, J. Gajčević, Mima, Gagica moja, Jasmina, zdravo, Access Bars Crna Gora, i Jasmin Popović, i Gordana Jakovljević, i Anđa, i Verica, i Srna. Ćao, ćao, dobro mi došli. Verujem da u ovo subotnje prepodne ili već počelo je popodne, imate neku lepu muziku, uživate u nekom onom slatkom i lepom ambijentu za vas. I jednostavno možete malo da izdvojite vremena za rad na sebi ili za makar slušanje neke moje priče koja vam možda može biti inspirativna. Danas je subota, 16. maj. Proleće kao da nije ni došlo ovde u Beogradu, ne znam kako je u drugim krajevima sveta, odakle mi se sve uključujete, gledate me, slušate, pišete. Ali to nije razlog da mi budemo neraspoloženi, da nemamo energiju, da ono kao mračimo zato što nije došlo proleće. Baš naprotiv, treba da postavimo pitanje kako možemo uživati u današnjem danu i šta je ono što mi danas možemo kreirati što bi nam donelo lakoću, radost, zabavu. I bez obzira na to kako se sada osjećate, šta se dešava sa vama u vašem univerzumu,
kako bi bilo da pokrenemo energiju radosti, energiju svežine, energiju lakoće sa telom i da vas pitam nešto. Šta za vas znači biti ljubazan sa svojim telom? Šta za vas znači biti nežan sa svojim telom? Navikli smo da se borimo protiv svoga tela, protiv bolova u telu, protiv zatezanja, protiv temperature, protiv bolesti. Stalno smo u nekom intenzitetu sa svojim telom. Stalno smo u nekom ratu sa svojim telom. Borimo se protiv suvišnih kilograma, borimo se protiv različitih bolesti. Borimo non stop, a zapravo jedna velika tajna, jedna velika istina koju možda mnogi od vas znaju, a mnogi možda i ne, jeste da treba da razgovaramo, da prigrlimo svoje telo i da budemo u zajedništvu sa njim i da ga pitamo da sarađuje sa nama, da ga pitamo da nam pomogne da prevaziđemo sve ono što se pojavljuje u njemu, a što mi ne znamo. Jer ako se borimo protiv posledica, nikada nećemo doći do uzroka. Ako rešavamo posledice i otklanjamo ih, sve je to kratkog daha. Do uzroka nikada, ljudi moji, nećemo doći. Šta je potrebno da znamo o svom telu? Kako je potrebno zapravo da komuniciramo sa njim? Da li znate to? Da li znate da vam telo svakodnevno daje hiljade i hiljade informacija o vašim emocijama, o vašem unutrašnjem stanju? I da se čitavo naše unutrašnje stanje ogleda na našem telu, ogleda na našem licu, u našim pokretima, u našem stavu. Nije isto da li stojimo i sedimo ovako ili stojimo i sedimo ovako. Nije isto da li non stop držimo pognutu glavu i gledamo u pod ili držimo ispravljenu glavu ili čak gledamo u nebo. Naša fiziologija pokazuje kako se osjećamo. A naše telo nam stalno daje informacije o tome šta je ono sledeće na čemu treba da radimo. Jer uvek na fizičkom nivou imamo pokazatelje. I ako rešavamo samo fizički nivo, taj uzrok, tu posledicu, jer fizički nivo jeste posledica, mi nećemo doći do uzroka. Možemo komunicirati sa svojim telom. U mnogim videima sam pričala o tome, ne znam da li me gledate i slušate prvi put ili ne, naše telo ima svoju posebnu svesnost. Naše telo je osetilni, čulni mehanizam, kako kaže Gary Douglas u Access Consciousness. To je jedan mehanizam koji percipira, zna, biva i prima. Prima informacije iz čitavog univerzuma. Naše telo ima antenice koje mi ne vidimo i koje prikupljaju sve moguće informacije iz okruženja i ne samo iz okruženja. Iz mnogo većih daljina, iz mnogo više hiljada kilometara udaljenosti, naše telo može da percipira informacije. Ono ima svoju posebnu svesnost. I kada mi tu posebnu svesnost prepoznamo i počnemo da komuniciramo sa svojim telom, imat ćemo ono što sam rekla na početku, zajedništvo i jedinstvo sa svojim telom. Dobar dan, Anđice, Sanja, Zara, Mici, Anja, Maja, super, dobrodošli. Danas pričamo o telu, pričamo o toj lakoći sa telom, pričamo o tome koliko je važno da slušamo svoje telo i da se ne borimo protiv njega, već da budemo u zajedništvu sa njim. A u zajedništvu sa telom možemo biti ako slušamo njegove informacije. Ako slušamo to što nam telo kaže, jer naše telo mnogo bolje zna šta treba da jedemo, šta treba da pijemo, koju odeću da nosimo koja nam prija. Ste primetili kada nosite neku odeću koja ne prija vašem telu, da ste nervozni, da vas pecka, da ne znate šta ćete sa sobom? Jeste primetili to nekada? 100%, jer vaše telo reaguje
na ono što mu ne prija. Kada unesete hranu koja mu ne prija, telo reaguje, hoće da izbaci ili ne može da svari pa se muči. Kada ste u nekoj prostoriji gde su ljudi koji vam ne prijaju, je li tako da vam stomak kaže, ono, počinju grčevi u stomaku ili neka trema ili nešto onako da se osjećate, kao baš mi ne prija energija ovde, gde je osjetiš, pa kaže uvek u stomaku. A, stvarno, uvek u stomaku. Pa telo komunicira sa nama na hiljade različitih načina. Samo je pitanje da li hoćemo i da li mi želimo njega da čujemo. Da bismo bili u zajedništvu sa svojim telom, da bismo bili povezani sa njim, potrebno je prvo malo da se spustimo u telo. Jer ima mnogo klijenata koji mi dolaze i polaznika edukacija koji su potpuno odvojeni od svoga tela. Znači, oni se nalaze negde spolja. Negde su. A telo je ovde. On je već tamo u nekom projektu, ne znam, nije tu, nije povezan sa svojim telom. Kada si povezan sa svojim telom, to se zove utelovljenje. Kada si povezan sa telom, um, duh, telo, duša, to je jedna celina. Anja me pita imam li neku knjigu za preporuku na tu temu. Ovi alati iz Access Consciousnessa i uopšte čitava ta filozofija dosta govori o povezanosti sa telom. Ja sam mnogo više učila iskustveno nego iz knjiga što se tiče povezanosti sa telom. Telesni um je jedna od knjiga koju možete da pročitate. Zavoli bolest svoju, isto, Valeri Sinjeljnikov. Pa eto, te dve za sad mi padaju na pamet. Ima još jedna koja sad trenutno ne mogu da se setim. Mislim da se zove Body and Mind. Tako nekako, tako da, eto, moj predlog je da iskustveno prolazite mnogo manje teorije, mnogo više prakse i iskustva, da komunicirate sa svojim telom. U toj maloj radionici buđenje žene radit ćemo komunikaciju sa telom takođe. Ja mnogo volim da radim. Postoje sada telesni terapeuti, vi ste to čuli, telesni psihoterapeuti. I to je fantastičan način, sigurna sam da se otpusti. Nisam išla još ni na jednu tu, želela bih da idem da probam. Ako imate nekog, preporučite mi iskustveno da probam, da vidim kako to izgleda. Način komunikacije sa telom je vrlo jednostavan i ukoliko zaista izvežbamo taj način komunikacije, to je nešto potpuno prirodno i možemo sami imati sve informacije o svom telu. Moja ćerka je, na primjer, to dosta dobro naučila, usvojila, da mi danima govori treba mi magnezijum. Ja kažem, kako znaš da ti treba magnezijum, jer ti trnu ruke, noge, si umorna, ne, kaže, jednostavno imam informaciju da mi treba magnezijum i hoću da prosto da ga kupim. Ja kažem, dobro, okej. Ona odlazi u apoteku neku da kupi potpuno nešto drugo i tamo je devojka nudi promociju testiranja koliko imate minerala i vitamina u telu. Naravno, magnezijum je bio ispod nivoa i to se samo potvrdilo. Kada ste povezani sa svojim telom, kada ste u zajedništvu sa svojim telom, vi tačno znate kako da reagujete i šta da uradite ako se vaše telo, ako vam se telo poželi da se ne osjeća dobro. Ukoliko vas zanimaju informacije na tu temu, da radimo dublje na tome, pišite mi, zaista možemo i da pravimo neku malu radionicu od 2-3 sata gde ćemo da radimo različite vežbe, povezivanja i komunikacije sa telom. I to je stvarno mnogo korisno. Ako vam treba, pišite mi. Znači, to je ono, hoću da organizujem, nikakav problem. Možemo i uživo se sastajemo u Beogradu, možemo i online za sve vas koji niste tu. Samo mi je potrebna vaša akcija da bi bila moja reakcija na to. Može, vaša inicijativa. Znači, hoću da odgovorim na sve ono što vam treba. Kako se povezujemo sa telom? Zatvorite oči. Sada ćemo da uradimo tu vežbu, neću dugo da, volim te kratke lajvove od nekih 20, maksimum 30 minuta, tako da nećemo vreme da, evo je moja draga Snežana Divnić, šaljem ti puno poljubaca, sa njom ćemo imati sigurno jedan lajv uskoro.
žena koja stvarno, ono, izuzetna jedna žena. Hoću da radimo sada povezivanje sa telom i da vidite koliko je jednostavno u stvari i koliko je lepo i koliko je negujuće biti sa svojim telom u zajedništvu. Može? Može. Ok. Znači, opet se opustite kako možete, u zavisnosti od toga gde se nalazite. Spustite sve barijere, kao da spuštate slojeve. Možete i rukama ovako spuštati na dole, sve slojeve koji postoje oko vas. Potpuno spustiti barijere, spustiti zidove, spustiti razdvajanja. I fokusirati se na svoje disanje i na moj glas. Zatvorite oči. Primetite kako sa spuštanjem barijera i fokusom na disanje sve misli nestaju. Lagano. S potpunom nežnošću otpustite sve misli. Neka odlete kao perca. I budite u dopuštanju da primite ovu vežbu bez ikakvih očekivanja, bez projekcija, bez ičega kako treba da izgleda ovo iskustvo za vas. I primetite kada ste spustili sve barijere i zidove oko sebe, ako ste ih istinski spustili, ako ste ih potpuno spustili, osjetit ćete se potpuno ranjivo, kao da ste skinuli svu odeću i ušli u svežu vodu, u sveže more. Tako ćete se osjećati ako ste spustili sve barijere sa sebe. Ako vam je teško to da uradite i da zamislite, upravo zamislite da skidate svu odeću i ulazite u hladnu, svežu, svežu vodu. Ne mora biti hladna, onako sveže, prijatno. Uvek kada vam misli odlutaju, vratite pažnju na disanje. I sada dok ste spustili sve svoje barijere na jedan od ova dva pomenuta načina, prigrlite svoje telo. Možete ga i fizički prigrliti rukama sada, zagrliti i jedno vreme zadržati sebe u tom zagrljaju. I naglas ili u sebi reći hvala ti, predivno moje telo, hvala ti što si manifestacija mene, moga uma i moje duše. Hvala ti što me vodiš ovom planetom, što mi pokazuješ život. Hvala ti što smo zajedno u ovom iskustvu. Hvala ti, predivno moje telo, što mi pružaš zadovoljstvo, iskustvo, spoznaje. I obećavam ti od sada da ću te više slušati. I da ću svaku borbu pretvoriti u zajedništvo sa tobom. Više se nećemo boriti. Od sada delujemo zajedno. Od sada smo u zajedništvu, ti i ja. Primetite da li ste ikada držali sebe u zagrljaju na ovaj način. Da li ste ikada mazili svoje telo na
način kako mazite svog kućnog ljubimca, svoje drago biće, svoju bebu, svog partnera. Da li ste osetili koliko je nežnost i ljubavi potrebno vašem telu baš od vas? U tom zajedništvu sa telom možete kreirati mnogo, mnogo više nego kada se borite protiv tela. U ovom zajedništvu sa telom zapravo dolazi do direktnog menjanja uzroka naših bolova, stiskanja, intenziteta. Ne borimo se protiv posledice, već ljubavlju delujemo na uzrok. Ne morate znati koji je uzrok. Poklonite ljubav svom telu, poverenje i zajedništvo i primetit ćete kako će vam ono zvratiti. I sada mu se samo zahvalite na tome što je tu za vas još jednom i ovu vežbu ponavljajte svakog dana. Svakog dana. Pokrenite tu nežnost sa telom. Ako budete hteli da radimo dublje na ovome, pišite mi, pravit ćemo nešto sigurno. Postoji velika potreba svih ljudi koje poznajem da se povežu sa svojim telom na ovakav način, da pokrenu svoju unutrašnju snagu, svoju unutrašnju energiju, da je osete kroz telo. Eto, toliko je za danas. Nadam se da ste uživali isto kao i ja, da vam je bilo prijatno. I ako imate nekih pitanja, pišite ili ispod ovog videa ili pišite u Messenger, tamo DM. A mi se vidimo ponovo sutra sa jednom novom temom. Ne najavljujem teme unapred zato što pratim energiju onoga šta je aktivno i šta je potrebno tog dana, tako da pratite moj Instagram profil i vidjet ćete sve novosti. Uvek u opisu ovih videa stoji raspored i plan i kalendar edukacija i naših zajedničkih susreta. Vidimo se, hvala na ovolikim srcima, hvala na svima vama koji ste danas ovde i svima vama koji ćete ovo gledati u budućnosti. Kako može još bolje od ovoga i šta je sve još moguće, želim vam predivan vikend i predivan dan. Ćao!